Ćao, drugari, živjeli. Ajmo jedan streamić i bi ga live. Nećemo dugo, vidjet ćemo koliko ćemo. Jebi ga, radio sam. Čekaj da se okupite. Pozdrav, ćao, ćao ljudi, ćao. Šta se dešava s internetom, a zakucala slika? Kako me čujete, vidite, je li sve okej? Mačko, gde si mačko? Error, YouTube is not receiving enough video to maintain smooth streaming. Sad ću još bilo... What the fuck? Ljudi, jel zakucava ovaj video? Jebote, pun signal imam. Ćao Birko, gdje si Birko? Salauka, bata moj, dobri bata, ćao bato moj, pozdrav. Šta se radi tamo kod vas? Jel zakucava slika, kažite mi. Šta se dešao, open widget, šta je, stream error, YouTube poor, stream status poor, error, YouTube is not receiving enough video to maintain smooth streaming, šta hoćeš YouTube-u, jebate, koliko bi više videa, u pičku matru. No data, 32, 27, 28, error, poor. Ja ne znam šta se dešava i zašto je kao loš signal, nemam pojma. Ne znam kako me vidite, da li prekida, ne prekida. Mnogo komentara već u pičku matru. Daj ljudi pomoste, ajde vidimo. Evo ga, excellent connection, dobro je u pičku matru. Gličuješ, pa da, gličujem. Nešto nije u redu sa ovim signalom, otko znam. Miloša, ne, Miloša, pustite malo čeka da odre, pun mu je kurac i kamiona i svega. Bata Milošu, malo čovjek, ladi mozak jebi ga od svega. Jebi ga, isforsirao se koliko, 2 godine, 2,5, 3 godine, nemam pojma koliko snimam, brate, da prekurčilo i njemu više jebi ga. Vidjet će, dolazi Bata Miloš sa nekim sasvim drugim stvarima, mnogo boljim, vidjet ćete. Čujemo se, treba se kupam jebi ga. Ajde ovako sad. A marš u pičku materinu, jebem ti mamu, iz kabine mi izađi viš. Jebem ti muve i toplo vreme i sranje. Ne mogu zatvorim prozore, jebo to ću promajicu, bar neko ću crknem ovde 35 stipeni jebote. Kod Toronto. Umoram, brate, nešto me sašio, vrat me. Vrat mi se ukočio u pičku materinu. Ne znam gde sam stao s komentarima, ajmo ovako, aj polako sad, sad ćemo malo da se, par stavki da vam kažem, jebi ga. Krenulo je okej, dobro, okej, sve je savršeno, dobro je, neću diram onda ništa. Okej. Da, pozdrav iz Italijanu, di Parma. Da, pozdrav, dobro. Pozdrav iz Armenista sa Danica Carica. Ćao bre, ljubi vas, tečaj, ćale, i sve uživajte. Ja u Armenista su u kampusu, vi ste tamo, a kako mi se ide iz ovog kamiona prokletog, nego već tako bi s vama u Armenista i da me boli uvo u šator i... Uf, ljubim vas puno, kupajte se malo iza mene, jebi ga. Ajmo ovako. Tarpaš li šta, ne trpam, jebim ti tarpe, ne spominjim ih. Dobro, ajmo polako, samo polako. Dobro.
ranko, ranko, moj dobri ranko, napričimo jedan roštilj, ćemo da zakuvamo ovaj, ovog leta, pa da snimimo taj dan malo druženje i vlog za jebancija bići. Pozdrav za Prigravicu, brate, pozdrav. Da, spominio sam im. Kanada, naš put, mogli bi da opičemo zajedno jedan live, mogli bi, Bato, planiram sve vas da zovemo onako u goste, sad ću da pričam o tome. Odlučio sam da ovako ovi live-ovi, ovakav live kakav sad radim će biti najvjerojatnije posljednji live za bez veze, ono da ga palimo i da nema, znaš, da nema već spremljena neka tema ili nešto što bismo obradili to, jer ovo se sve svodi live na čestitke i pozdrave. I nije poenta live-a, poenta je da naučimo nešto. Evo opet sad prekidaš. Što prekidaš, jebem ti mamu, šta koči? Jebote! Pun signale, ja ne znam šta kočiš, kamera radi, sve radi. Jebem li ga, valjda, drkaće nas najvratnije ceo ovaj live ovako, otko znam. Tako da će da radimo, gdje si Srki, aha, da, opičit ćemo zajedno nešto, niste jedni, znači imam već čitav spisak ljudi u glavi, ono koje ću da zovem, svake nedelje ću drugog gosta da zovem, koji će imati veze s kamionima, a bit će dosta njih koji neće imati veze s kamionima, ali koji su izuzetno zanimljivi ljudi sa zanimljivim pričama, pa ćemo da probamo, napravimo neku varijantu online podcasta, jebi ga nešto, pa ćete moći njih da pitati mene i iznosit ćemo vam naše iskustva i dogodovštine iz prošlosti i šta ti ja znam, ima vas puno, brate, i to, samo da provalim kako se to radi sve, da nema brljotine, razumeš, da ne obećamo ljudima, radimo intervju, ono, podcast, live, a ono, zasrano sve, jebi ga. Gdje si, brate, dragiša moj, inače Laki nam je kući u Srbiju odmara, čovjek dobio PR, rekao, terajte se svi u očin i odšao lepo čovjek u Paraćin da odmori. Odmori, Bato, koliko si, 3-4 godine si cepo, nisi stao, svaka čast, Bato, odmori, oporavi si to, pa dođi ovdje da imamo govna zajedno, brate, ponovo. Gotovo je za danas, znate šta, ajde ovako, jer može 3 sekunde bez toga, ne može, Danice teča psuje i ne može, znači, nemojte mi komentarišete, gledajte tu i nemojte da radite što ja radim, pričajte lepo, kako smo vas učili, pozdravite mi tamo tetku i teču, ljubim vas puno. Super, pozdrav, Veljko Debelnogić, ćao Bato moj, da, rekao sam je da ti kaže da mi se javiš, brate, pričao sam gospođama prošli vlog, da, ili live, sam da si ti mene naučio, i ja sam, otkad si ti mene naučio, ja sam u saobraćaju siguran, i nikad mi se ništa nije desilo, moje Velja, moje bata Velja Debelnogić je mene naučio, čuvaj se u saobraćaju, plavuše za volanom i brke u ladi. Bato, ja sam to zapamtio i evo, brate, i u Kanadi, u Europi, svugde prošlo, cakum pakum, sve okej. Da kucnem drugo, hvala ti, zahvalan sam ti do kraja života. Pozdrav, Bato moj, nadam se da uživaš, jebi ga. Ljubi kući sve. Evo ovako, dobro. Kad ćeš opet za Srbiju, ne znam, ja se nadam do kraja ove godine, da će da bude sve gotovo, papirološki završeno, da idem kući da iskuliram, da od kamiona i od svega na par mjeseci, ne mogu više. I onda ćemo lagano posle toga vidjeti. Nije su druže u Nemačkoj, najgore su mreže u Kanadi, za sad. Znam da su u Nemačkoj katastrofa, ali u Kanadu kad dođeš je, bož se čuje. Još samo male muzičke želje da ispunjam, da, baš jebate. Evo ovako, ajmo dalje. Evo ovako, za novi video. Kasnim sa komentarima, već polako i scrollam, trudim se sve da ispuštujem ovako. Slušajte me, juče je bila subota, vozio sam skoro ceo dan.
parkirao sam predveč tamo oko 4 posle podne i teo sam, znaš, sad znam da moram da krenem odmah da radim vlog, da ga radim do 2-3 ujutru, ne znam, 4, da probam da ga završim, a ako ga ne završim da ga doradim danas do podne i onda sutra ujutru da ga gledate ponedeljak ujutru da ga uploadujem. Ja sam juče parkirao kamion, više nije mi bilo ni do čega, ovdje je bio pakao, znojaž, znači muka mi je bilo od svega. I onda sam napravio neku promajicu, zatarabio se, stavio onu foliju, sve i zakucam na sat i po dva, sam zakucao. Ja i koga jebe, zakucao sam na sat i po dva, kad ustanem krenuću. Ljudi, ja sam ustao, ja nisam mogao se nateram da otvorim laptop, ja sam ostao da ležim, otvorio, pogledao 2-3 dokumentarca i ovaj, one izveštaje, onoj podmornici što su najebali oni, i posle toga sam pogledao jedan film na YouTube-u sa John Cleese-om, onim visokim crnim iz Monty Pythonovaca, stari film iz 80-ih godina, ne, ja mislim početak 80-ih, kraj se ne znam odkad je. Cereko se ko blesav sam sa sobom, popio jedan vitamin i opet zaspao oko 11 uveče, 12. Složio sam pre toga za ovaj novi vlog što treba da vam uradim, složio sam sve u foldere, muziku našao, sve sam našao, i kad sam sve to posložio, samo sam zaklopio laptop i ćao. I jutros kad sam ustao, umjesto da krenem to da radim, skonto sam da ja već 2-3 vikenda nisam sredio kabinu. I onda sam uzeo da perem sve stvari, da menjam posteljinu, i to sam pravo, da ribam kabinu, tepih sam pravo, sve sam sređivo i jeo sam napokon normalno, spremio sebi da jedem i nisam pipnuo vlog, nedelja je, vidjet ćete ga, sad kad budem završio live, pošto sam sve završio i ne spavim i se, krenut ću da ga radim, radit ću ga do ponoći 1-2, sutra ujutru ne moram rano da ustanem na istovar. I najvjerojatnije ću ga završim sutra uveče, kad završim radni dan, da ga završim sutra uveče ili prek sutra uveče. Tako ćete gledati ili prek sutra ili nak sutra, nisam siguran. Kad izađe, izađe, ljudi, ne mogu. Jedva se teram da živim, jeba. Znači, to je to. To je što se tiče novog vloga. Onako, bit će baš jebački dobar vlog i posle toga sledi odlazak kući i vlog jedan samo o odlasku kući, kući kako sam bio 3 mjeseca, neki upoznat ćete neke moje drugare, familiju i tako, neću mogu da davim sa tim, i posle toga krećemo da snimamo nove vlogove i da krenem polako da radim one iz Evrope, iz vlogove iz Vaberesa, s kamiona iz Evrope i vatrogasaca, i mislim, ja sad govorim, ja bi volao, ja to zamišljam, tako će biti, ali da li će stvarno biti tako, nisam siguran, nije vi ga, vidit ćemo. Ajmo dalje, tako da nadam se da sam objasnio što s toga tiče. Što ja, vrane po drumu, a vi ste taj besumučni vozač, što vi, ale i vrane po drumu, ima, da, druže moj, one su mi, ale i vrane su mi drugari najbolji, jebiga. Pričam sa njima, pogotovo noću. Kod mene, koliko je kod te sati, je li pala kakva mešina za večeru? E, druže, ovde je sada 2:41, znači 6 sati sam iza vas. I nije pala ništa, znači toliko je vruće da neću ništa, ja mislim danas ja piću ladno pivce i uveče možda gricnem nešto, pojedem i ćao na spavanje. I ovako sam debo. Da, ajmo dalje. Pozdrav iz Kičujetog Pančeva, šta je, opet vam pada kiša, jebote. Pozdrav za Bosu, pa opet, znači, pozdrav, čestitki i pozdravi. Što brke u ladi, pite Batavelju, ja sam zaboravio objašnjenje, ali dobro objašnjenje. I jednu obrvu iznad oba oka ima, to pazi, obrati pažnju. Batavelja moj, nema bre, samo pite, kad ne znate nešto, samo pitajte Batavelju. Batavelju, hoćeš gostovati, Bato, jedan live ovako kod mene u podcastu, kad budemo krenuli, zaukali sve to. A šta kažeš, Bato moj? Može? Da pričaš gospođama dogodovštine koje smeš da pričaš, jeviga. Šta kažeš? Odgovaraj. A gde je Ranko? Ranko je kući. Bato, Ranko je kući i odmara sa porodicom.
roštiljaju danas. What are you thinking about that? Ajmo dalje. Kad planiraš da pređeš kod Lakija u Internacionalu? Šile, lege, opet to je šile, nije šile, špile, ali dobro, nema veze, ajde. Okej. Koje dokumentarce si gledao? Gledao sam dokumentarac o Krimskom ratu, gledao sam dokumentarac o Titaniku i gledao sam dokumentarac o... šta je bio treći, načeo sam da ga gledam o jedriličaru nekom što je sam preplovio ceo svet, ne znam koje godine, ono. Tek sam krenuo da ga gledam i onda sam stao i prebacio se na ovaj John Cleese-a. Film o John Cleese-a se zove specifičan slučaj završetka civilizacije kako poznajemo, tako nešto onako. Zanimljiv za jebancija, on je kao Sherlock Holmes i ima ono Watsona koji je retard, ne znaš koji je gori retard od njih dvojice. Smejao sam se, bilo da ja... Si uvatio live, Lubeni, gde si, bato moj, ste se vratili iz Španiju, kako, jel si krenuo ponovo da radiš, brate, u svakodnevnicu. Ćao, bato moj. E, i ovaj, Bata Gavra i Velja, Gavra, Srki, to, vi svi se spremajte polako, uskoro ćete biti ovaj gosti u live-ovima, zato što neću više live radim ovako sam i da čestitke i pozdravi, već ćemo da napravimo smisleno i da ljudi malo čuju zanimljivih stvari, to ne samo ja da kenjem. Dobro. Art Planet, ćao druže, hvala na onim snimcima. Reka ili more, more. Sad sam se uključio, sad prvo nešto bitno, nikad ništa bitno se ne propusti, a i da propustiš nešto bitno uvek ovaj live možeš da pogledaš. Pod stavkom live vam je uploadovano kad završimo na kanalu, tako da pod stavkom live uvek možete pregledati. Nema zime, više, gotovo je, sad je pakluština krenula. Pozdrav iz... gdje si, Boki moj? Pozdravi mi braću moju tamo, brate. Budite mi dobri, ljubim vas puno. Vi ste dnevna, brate, a? Cepat, ne, šta je? Vi ste noćna sada smena. Stigli vi tekst na smenu, jao, piju, cigarate, kafe. Pozdravljam vas puno. Ajmo dalje. Sad, dobro, dobro. Izbio kako s Milošem, nisam, čujemo se redovno, ali nismo se još našli, naći ćemo se, trebalo bi, ovi dana, to mi kad naletimo jedni na druge. To bi, ja i Emkura, dobro, Emkura se na telefon ne javlja, kamo li da se vidimo, ja ne idem za Ameriku, jebi ga. Dobro. Miloš se odmara. Miloš je pregoreo, izgoreo je čovjek. Tako da pustite ga, neki iskulira malo, pretero je i on, jebi ga, zadnje dve i pol, koliko godine, tri. Kad pregoriš, jebi ga. Moraš malo da odmoriš, ne vredim. Ja ne mogu, eto, ne mogu se nateram, danas sam sređivo kabinu, morao sam napokon, ja sad ću uzeti tek da editujem vlog, ali ljudi, ne može se nateramo, jebi ga. Javit će se Batavelja u live na vinjaku, da bude jako zanimljivo. Može, bato, Batavelja i njegov vinjak. Ej, mogu bi sa Lauku, brate, ti sa Lauka i ja, brate. Znači, vas dvojicu kao goste da imam, brate. Vas dvojica ste mi nerazdvojni. Ti sa Lauku, brate, u gostima da imam, brate, na live-u. Ne znam, sa Lauka si tu i dalje, brate moj. Ej, tebe i Velju obavezno. Obavezno zajedno. Znači, da ste... provalit će špile, brate, javit ću vam sve šta ćemo i kako ćemo i onda da, i onda Bata Gavra i Srki i idemo dalje, svi ostali, jebi ga.
Špile, da li bi ušao u podmornicu kao što je ona što je potopljena? U takvu ne bi ušao, mislim. Dovoljno znamo takvim stvarima da kad bi video i malo sam, slušaj, bilo ko od njih da je sat vremena seo na Google i da je izvadio novinske članke o toj podmornici i o istoriji te kompanije, ne bi ušao tu podmornicu, nema šanse, mislim. Ja jesam hazarder, volim rizik i volim adrenalin i sve to, ali nisam ono suicidalan, nije bi ga, tako da, kakvi bre, ljudi, ta podmornica je imala toliko sranja, nije prošla ni testova, nije prošla ničega, ovaj se hvalio kako je zbuđio, bukvalno se hvalio kako je zbuđio vlasnik firme. Šta je ko mogao da očekuje? Zadnja dva zarona nije otišla do Titanika. Zbog ovog i zbog onog i zbog izgori kvarova i šta ja znam. Šta očekuješ? Jesam, blizu, na Pokingu, imamo čak jedan vlog Ivan, bata moj Ivan i ja i još dvojice, trojice nas imamo čak jedan vlog ceo na Pokingu samo snimljen, jedan vikend, jedva čekam da ga radim. Jedva čekam da radim taj, kako smo se zajebavali, samo što nisam snimao vlogove tad na taj način kao ovaj kako sad snimam, ali bilo zanimljivo, bilo je dobro. I jedan vlog imam tamo sa Beziersa, gde ste šareno gledali sad koja je to obala, zaboravio sam koja je to obala. Ovo ti jebe, mam. Mrš! Kako me jebe, jebem li ti? Ovaj, i tu sa Bato Dobošarevićem iz Šapca i sa Gorančetom iz Vaberersa i ekipicom Karanfilom, ima vlogova dobrih po Evropi što sam snimio, ali nikako da ih, ovaj, nikako da ih rešim je bilo. Tako da, bit će Pokinga. Ajmo, neka klopa iz kabine, kradem recepte. E, sad u ovom vlogu koji bi sad trebao da krenem da editujem, boga mi ću ga radim 2-3 dana sigurno, ovaj, ima dobar recept je bilo. Aha. Obećao si nam spisak YouTube kanala koje ti pratiš. Da, dobit ćete čitav taj spisak u jednom kraćem vlogu koji će ići u podlistu Dozvolite da se obratim, gde neće biti zajebancije toliko, gde ću ozbiljno da pričam o stvarima, o mojim mislima, mojim stavovima, mojim razmišljenjima, trudeći se da ne uvredim nikoga, a opet s druge strane da kažem onako kako jeste, jer u principu ja sam izgradio kroz život moje razmišljenja, stavove u vezi svega i kako godine prolaze sve sam čvršći i čvršći u tim stavovima, znači svima dobijam svaki dan dokaze nove da sam dobro razmišljao i da sam bio pravo. Da nije sve tako svetlo i da nije sve tako crno i da vidjet ćete, znači, i kad budem sad objavio taj prvi vlog, ovaj, najvjerojatnije ću u sredu, četvrtak da ga pustim, ili u petak, ovaj, na njemu ćete imati spisak kanala svih koje ja pratim već par godina i ovaj, na osnovu kojih kreiram moje mišljenje i radim moja dalje istraživanja, kad imam vremena sednem i onda googlam i šta ja znam. Tražim, gledam, skupljam sa svih strana informacije i na osnovu toga kreiram svoje mišljenje. I dokumentarce, naravno, jako volim, ceo život gledam dokumentarce, a ima jako puno kvalitetnih dokumentaraca na YouTube-u koje ljudi jednostavno ne dopire do njih. Lako. Hajmo dalje. E, živeli, ladam vitaminčić. Pozdrav iz USA, pozdrav za USA. Grand Lake, Bleja i Jokes. Jao, kako preskoču ove reklame ludački, ove, bože, komentari. Dobro. Da. Da, Špile, nije Šile. Vanja Nedeljković ima, druže, vrućine, prokuo sam, evo mene na paniju, izgore jebote. Bojan, pozdrav iz Toronta, pozdrav za Toronto, ja tu sam blizu Toronto, na paniju sam, znači, ne znam, kod vas, i kod vas gori beton, vjerojatno, mislim, ovdje je vruće, sad je krenuo neki vetriz da pirka, pa je prijatno.
blago tebi, ideš kući nazad za Srbiju za 4 nedelje, vredi, uživaj čoveče. Komarci ko rode. O, Špile, ajde, jedan tvoj komentar i mišljenje o ovom sranju u Ukrajini, znam da će tvoj komentar biti ekstra. Mani me u pičku mater, imam svoje mišljenje, imam komentar, znam kad je sve krenulo, znam zašto je, znam šta je, sve imam, ali to je nešto, znaš, ovo nije politički kanal gde bi ja toliko pričaću, spominjaću u ovim vlogovima, gde ću malo ozbiljno da pričam, ali definitivno nisu teme u koje bi ulazio duboko i da se svrstavam i da ne znam ja, ne pada mi na pamet uopšte, ono, trudim se da zadržim sebe u nekom pozitivnom stanju, iako pratim svaki dan šta se dešava, znači bukvalno svaki dan pratim, znam tačno stanje na frontu, znam sve, ali ne želim da uopšte komentarišem i pričam i ništa previše, tako da manimo se, jevi ga, dovoljno je na sve strane, pizdarije i sranja, sad ja treba pričam, pa daj se zjebam. Pričat ću o ozbiljnim temama, o mojim mislima, razmišljenjima i to, ali neće biti ništa ono radikalno, znate. Ne znamo šta će da kaže, da kaže. Da, mislim, šta da pričamo više kad se raspada svet i ide u pizdu lepu materinu i raspada i mi smo krivi svi kolektivno zbog toga, mi smo to dozvolili i to se dešava zadnjih pola veka i više i ko nas jebe, jebi ga, šta da radim. Ja se cerekam do zadnjeg dana i jebe mi se. Dok sam se trudio da pričam, govorim ljudima, objašnjam sva, znaš, masa njih me gledala ko ludaka, evo ono, evo, pitajte Batavelju mog i onda na kraju posle par godina, znaš, skapiraju ljudi, znači, masa njih mi je kasnije kao jebote, kako je sjebe, da, sjeba me, vrate, nemaš, ne da se lažemo više, jebote, možemo samo sebe da lažemo, nikoga drugoga. Vladimir, šta, u Brunzviku uskoro, ve, a, brate čoveče, pa ti, ja sam mislio, si ti već stigao, nisi još stigao. O, Bog te. Ajde, javi se obavezno, ovaj, kad budeš došao, ti se znaš Lazom, jel tako, da, i Lazi i meni se javi. Drž se, druže, pozdrav iz tuđine, pozdrav. Pozdrav svima. A Begeć ništa, šta Begeć, čoveče, Begeć najjače mesto na svetu. Znači, ti i Velja u live-u obavezno zajedno, može? Malo se zajebamo, malo da vas upoznam s gospođama, jevi ga. Da se zezamo. Dobar vitamin, dobar vitamin. Iz Irske, pozdrav za Irsku. Battle bi vozio opet po Evropi, ne bi vozio uopšte. Brate, koliko me pratiš, koliko me vas dugo prati, pa da neđu da vozim uopšte, ne bi vozio nigde, jebem ti, pišam se na kamion. Pumi kurac kamiona, ne mogu, brate, vozim više nigde. Ću plovim, ne mogu da vozim, hoću letim, ne mogu da vozim. Dosta mi vožnje. God damn it. Da, na mom kanalu je valjda, da li se vidi ili se ne vidi, nemam pojma, ali ću dati određene kanale na koje sam baš skoncentrisan, jeviga. Pratim hiljade kanala, jeviga. Sorry za ono spamovanje na gramu, ništa, bato. E, da, jebote, kakva prilika da vas zamolim sve. Ljudi, ne šaljite, ko boga vas, ne znam kako to da isključim na Instagramu, ne šaljite ono reakcije na story. Znači, samo srce ili ha ha ha, onaj smile ili nešto, reakcije. Ako imate nešto konkretno da napišete za story, napišite, pročitat ću uvek, odgovorit ću šta god. Ako ste samo lajkujete, imate ono srce, valjda dole desno u ćošku, njega puknite i to je to, sasvim dovoljno. Ne morate da šaljete reakciju na story i ovaj, jer mi zatrpava inbox, bre, ne mogu da pobrišem sve, ni ne gledam više te reakcije, samo brišem, bre, znači kad vidim da je reakcija na story, ja samo brišem, ni ne gledam ni koja, ni šta je, ni ništa. I reelse, nemojte mi slati reelse, ko boga vas molim, znači 6 onih
gluposti nekih bre ljudi, nemojte me zatrpavati sa reelsima ko Bog vas, ne šaljite nešto ako je baš, baš smisleno, duboko ovo, ono može za... Dvojica lika koji pričaju vici, nešto, boli me kurac, ne šaljite ko Bog vas, molim, ne mogu da vas pobrišem, sve na kraju ću morate krenem da, ne znam ja, da blokiram ono za inbox ili nešto, a ne želim to da radim, jebiga. Tako da, ajte malo, smilujte se na mene uboga ko Boga vas, molim. Da, dopizdilo je više, brate, ja ti kažem iskreno, ovaj, sad bi ostavio, izašao iz kamiona, pokupio prnje, seo na avion i otišao kući, bukvalno. Koliko mi se više ne sedi u konzervi. Znači, užas, dan mrmota, svaki dan isti, jedva se teram iz kreveta ujutru. Ne mogu se nateram vlogove da editujem, ne mogu, znači, muka mi, hoću kući. Već hoću kući, a stigao sam krajem februara. A osjećam se već kao prošli put kad sam se osjećao ono 14. mjesec ovdje, evo tu kabini. Dosta je, brate. Da, tu sam na Flying J-u, da. Zašto Kanada, a ne EU? Hvala, pozdrav. Kud ja znam, brate, zašto Kanada, ne EU? Neko bi pre izabrao EU nego Kanadu, ne znam. Da ti kažem iskreno, ja, znaš, pričat ćemo, obradiđivat ćemo i tu temu, ali, znaš, ja sam jedan od onih kojima onda kažu, pa što si onda otišao, što se ne vratiš kod Vučića i te varijante, no. Teri se u kurec. Sve ima svoje, kako i zašto i sve individualno i s nikom se nikad neće sve svideti. Ni u Evropskoj uniji, ni u Kanadi, ni u Srbini, svugdje imaš i mana i falenki, onda ti balansiraš, jebi ga, šta ćeš i kako ćeš i šta bi pre, i sve individualno. Ne može niko ti kaže, ej, znaš, to je dobro ili nije dobro. To ko govori nekom, ej, baš je super Kanada i mnogo je jebeno dobra Kanada i tako je bolje od svega ovo, ono, ja tu već gasim uši, gasim zvuk, ton, sliku, sve, brate, ti nema šta, ja pričam s tom, brate, znači, ti ne znam kako gledaš i koliko si, znaš, zajebi, brate. Ne postoji na ovom svetu samo zapad, postoji i istok. Nije savršena, ni Amerika, Kanada, nije savršena, ni Kina, ni Rusija, ni Srbija, ništa nije savršeno. Svet je onakav kakav gledaš njega i najbitnije od svega je koliko imaš slobode. A sloboda je sve manje i manje svugdje. Znate to vrlo dobro, na svojoj koži svi to osjećate. Toronto završuje live jede na bazene vitamine. Druže moj, gotovo je već, krećem da editujem vlog i ovaj, nisam baš blizu Toronto, neki 100 km sam dalje, ali 100 više jebote. Ali je tu, vrate, gotovo nedelja, završio sam, oribo sam kabinu, sredio sam sve, editujem malo vloga, leg na span, sutru jutru stempičim na istovar, teram dalje. Ovaj, kad bi sad sa ovim iskustvom mogao da biraš između Kanade ili Amerike, gde bi sad izabrao da živiš i radiš? U Rusiji. Nigde, ne znam. Ne, nisam siguran uopšte da li želim da živim ovde u Kanadi, a kamo li u Americi? Čisto sumnje. Preporučujem ti film Lušćije Vadu Best in Hell, ima ga na YouTube-u, titlo, ja mislim da će o Wagneru, znam, gledam se. Brod, pozdrav iz Italije, hoćeš tražiti drugi posao kad dobiješ PR, naravno, druže, bežim na Brod, u stvari najbitnije mi je da se iškolujem za sve sertifikate koje su mi potrebni za Brod i onda ću vidjeti da upadnem, vidjet ću još u koju industriju ću da upadnem i gde, imam mnogo planova, pa, znaš, da vidimo šta, druže, sve su to dugoročni planovi neki, ja ne znam da li će ovaj svijet izgleda ovakav kakav je sada do kraja ove godine, tako da vidjet ćemo šta će biti. Samo da znate, ako bude očulo sranje na ventilator, znači špile lapa jedrilicu iz negde tamo s istočne obale i sam preko Atlantika do Montenegra, tamo kod Bata Dušana, on će da me dočeka. Znači, kako god znam i umem, ili ću da se udavim, ili ću da stignem do onde. Ali ovaj, sam ovde ostati neću, nema šanse. Ne mogu, Ante, da izađem iz kamiona jer je ova kamera zakačena sa walking kablom na laptop i ne mogu da je mrdam, mogu ovako samo eventualno da
da vam pokažem, evo, tu sam, gde sam. Okrenuo sam ovaj dupe svima tamo ostalim iza, tamo su kabine, moja jedina je kabina ovdje napred, jer drndaju im ovaj motori rade, svi su klime popalili, a ja ne mogu, ja sam alergičan posto na motor od kamiona, na zvuk motora kamiona, i onda se okrenem se kontra. Da mogu prozore da otvorim sve i da promajicu imam. Izvini brat, pitam onako bez veze, mislim na to kad se vratiš kući, izvini bato, ma nema šta mi se izvinjavaš, kapiram da nije ništa zlo namjerno bilo, ali sad sam zborio šta si pitao. Ne mogu sjetim šta si pitao, a da scrollam sad gore izgubit ću ove komentare dole, izvini jebiga, izvini ti, nisam želeo zvučim tako, ali ja tako zvučim jebiga, ne ljudima, nemoj se sikiraš. Reakcija dolazi ko poruka, ugasi tu u opcijama. Ugasit ću to u opcijama. Znači voziću u Evropi, kako da ne bi. Dobro, puno pozdrava sa satelita, pozdrav za satelit. Jao, štrand, gole tete, štrand. Samo što u zadnji 10-15 godina toliko smrdive si taj Dunav, jebote. Ronio sam po njemu, vadio leševe iz njega i to, odrastao sam na Dunavu. Pre nije toliko smrdeo koliko sad smrdi. Sve gore. Usrasmo sve, celo ovu planetu smo usrali. Jebo nas, ko nas posadi ovde. Dane Petrović, šta je tvoj Facebook aktivno, ne, Instagram druže, moj Facebook je moj privatan Facebook, samo preko Instagrama ovaj, komuniciram s ljudima, a i ređi sam na Facebooku uopšte. Laki, dosta starpom, sebi ćeš dosaditi druže. Da, nigde nije idealno, tačno. Ebale te kočnice i vazduh u pičku. Jebi ga, izvinjam se, evo ga braša pored. Šištim u vazduh. Moraš se, bežiš iz Kanade, izgubio si dva posla ovde. Gube ljudi poslove u Kanadi, sad sve više i više, polako počinje da se osjećao, da dolazi ona, bit će tu svega ljudi. Jo, niste svesni šta sve dolazi još, fuck. Meni je samo najbitno, meni je samo u glavi bitno da mogu da šibnem kući, posljednji let ili nešto, ili ako ne bude i to bilo da mogu da lapim jedrilicu, nek stavim pola svinje i karton piva i da krenem sam preko Atlantika, pa šta im Bog da, u pičku lepu matru. Idem svojima. Pozdrav za južnu prugu. Pozdrav iz Otave, kako si? Ja, Otava, pozdrav za Otavu, brate. Dobro, hvala na pitanju, živ. Bog ti pomogao, Tomo, dobri Tomo. Ljudi, ajde ovako. Znači, idem da si izvalim i da, u stvari idem prvo da jedem nešto i da otvorim laptop, da krenem da editujem vlogić. Vreme je već 4 posle podne, ne. Koliko je ovdje? 3 posle podne i pa da vidim dokle ću večeras da izdržim noćas. Vi mi budite pozdravljeni, želim vam laku noć, ljubim vas puno i ne radite ništa što ja ne bi radio, a ja bi svašta radio. Budite dobri, na vezi smo. Pozdravit ću sve. Budite dobri, sljedeći live, ne znam da li će biti u nedelju sljedeću, ali ću ja se potruditi da provalim do sljedeće nedelje kako da uključujem goste, drugare moje koje želim da upoznate. I ako to budem provalio, bit će do jaja, jer ovako live sam, da ja seram nešto, vi tu me čestitke i pozdravi, od toga nemamo ništa, ni vi ni ja. Pa se čujemo sljedeće nedelje, dao Bog, i imat ćemo i prvog gosta, tako da uživajte. A ja ću sada da nemojte kucati više, onda hoću ja da pročitam i
daj nam neku mudrost za ovu nedelju. Nemam nikakav motivacioni govor za ovu nedelju. Ako želite odustanete od svega, odustanite, šta da vam radim, radite, nemam mudrosti. Ne sedite na ladan beton. Došao sam se obaciti pozdrav. Pozdrav, laku noć, budite pozdravljeni, a ja ću sada da stisnem jedno dugme.